Dragi gledaoci, dobrodošli u novo izdanje emisije Modni magazin. Moje ime je Aleksandar, a u narednim minutima gledat ćete. Jelena Karleuša važi za jednu od najbolje obučenih domaćih poznatih ličnosti. Moj pravi, originalni stil je ono što ja privatno nosim i to svi vole. To su one Instagram varijante. Danas gotovo i da nema radijske ili televizijske emisije u kojoj se ne pojavljuje voditelj. O njegove medijskoj vrsnoći, poznavanju teme, opštoj inteligenciji zavisi uspeh svake emisije. Modeli su veoma važni u promovisanju dizajnerskog rada. Za obične ljude modeli su simbol sjaja, glamura i luksuza, ali malo njih zna koliko je zapravo naporno baviti se ovom profesijom. Okom kamere Modnog magazina vodimo vas na nedavno održan koncert Jelene Karleuše. Uživajte u minutima koji slede. Bez vas, moj san je samo ideja. Sa vama je revolucija. Jelena Karleuša važi za jednu od najbolje obučenih domaćih poznatih ličnosti. Jelena je verna klasičnim crnim i kožnim modernim komadima, velikim torbama, iscepanom džinsu, cipelama u špic, ekstravagantnim haljinama, upečatljivim bojama, svakako je, pa slobodno mogu da kažem, i jedina na našoj estradi koja je u svakom momentu obučena kao da je sišla sa modne piste. Uporedivši svetsku modnu scenu i njen stil, zaključujemo da su njeni izbori pravi odraz modnih trendova. Na sebi svojstven način, JK kombinuje jednostavne komade sa onim izazovnijim i atraktivnijim. U jednom poznatom beogradskom klubu pevačica je nedavno imala koncert, a kamera Modnog magazina je naravno ispratila njen performans, ali i razgovarali smo sa njom. Evo, dragi gledalci, ekskluzivno u Modnom magazinu po prvi put, ja neću zvučati pristrasno ako kažem diva, Jelena Karleuš. Hvala lepo. Za nekog diva, za nekog ne, bitno je da smo večera svi ovde sa super povodom, a to je da se lepo provedemo. Jelena, pošto je ovo modna emisija, ja znam da tebe mnoge moje kolege ispituju koliko para trošiš na svoje krpice, koliko tu ima ulaganja i koliko ima tu svega, ali možeš li evo ekskluzivno za Modni magazin da kažeš najskuplja haljina koju si platila, koliko je koštala? Najskuplja haljina? Pa, znaš u čemu je problem? Problem je što ja najskuplje stvari dobijam, znači nisam ih platila. Ali, mogu da kažem, znam tačno šta koliko košta. Ajde da kažem da je to bio jedan Atelje Versace kombinezon koji sam davno nosila na jednom Oskaru popularnosti, koji je bio unikatni rad, koštao je 30.000 maraka tada, to je bilo jako davno, i proglašena sam za najgore obučenu osobu u Srbiji posle toga, tako da ima baš veliku cenu. Da li ti možeš da budeš najgore obučena osoba u Srbiji? Pa ljudi moraju da shvate da postoje dve Jelena. Jelena na sceni, postoji scenski kostim i postoji ono kako se ja privatno oblačim. Moj pravi, originalni stil je ono što ja privatno nosim i to svi vole. To su one Instagram varijante koje ono, prate sve pace svetske, oni to vole što ja radim. A ovo je, na primjer, scenski kostim koji ja ne preporučujem nikom. Zato što je ovo samo za scenu pod određenim svetlom, sa određenom koreografijom, određenim pozama, ovo nije za svaki dan. Tako da treba praviti razliku. Reci mi, nakit koliko je bitan za kostim jedan? Pa nakit dodaje neki, nekad nakit može da bude i 90% priče. Ja obično ili ne nosim nakit uopšte, inače ne volim nakit, ili nosim jako, jako glomazne stvari, kao evo ova ogrlica večeras. Ima tu još dosta za večeras, sam ja spremila instalacija, ali evo ostavljam da vi to vidite večeras. Ti si poznata kao plavuša i meni lično lepa kao plavuša.
promena? Ja sam Maruša kako god okreneš. Pa, iskreno ti kažem, već sam vrlo nervozna zbog ove boje. Jedva čekam da se vratim u moju ono, originalnu blond. Ali vidim da su ljudi podeljene, ali mnogo im se sviđa promena. Ajde, neka bude mala promena, pa uvek možemo još nešto da smislimo. Možeš li, evo, tvojim fanovima da poručiš kako oni da izgledaju lepo? Možda ne pratiti trend, nego osmisliti svoj originalni stil, pečati, prilagoditi trend sebi. Ajde tako, možda je to opširnu temu u jedan kratak odgovor. I evo, za kraj, beogradska publika tebe obožava. Da li ti obožavaš nju? Ja sam Beograđanka, ja sam na svom terenu. Mene je beogradska publika pokazala koliko me voli pre dve godine malo dalje ovde, jedno 500 metara dalje na Ušću, kad ih je bilo 40.000, a večeras je u manjem obimu naravno, ali smo se potrudili da pokažemo i da nastup sa nekoliko hiljada ljudi, par hiljada, na primjer 2000, može da izgleda kao koncert. Hvala ti puno na razgovor. Dragi gledalci, evo na nastupu Jelene Karleuše, sreli smo njenu majku Divnu. Dobroveče, Divna. Dobroveče, sreli ste me sasvim namerno, pošto kada je Jeca u Beogradu, ja to ne propuštam, već malo po inostranstvu slabije idem, jer mi je pravo da ti kažem posle 20 godina dosadilo. Jerka je svakako kraljica stila. Možete mu malo to da iskomentarišemo? Pa mislim, stvarno, devojka ima smisla, to potvrđuju čak i strani stručnjaci. Ja se baš u modu nešto ne razumem, tako da nisam baš pozvana da pričam o tome. Moda me toliko ne interesuje, ona me stalno kritikuje, ali vidim da je, znači, modni blogeri širom sveta i objavljuju njene slike i hvale i kažu da je stvarno devojka sa puno stila. Osim toga, brate, ja kad je vidim kad se obuče, to je perfektno. Ona mene kritikuje. Kritikuje me zbog kilograma, kritikuje me zbog oblačenja i tako, ali ja prihvatam njene savete jer sam odavno shvatila da je ona genije kada je oblačenje u pitanju. I ono što je najvažnije, i pored mojih 35 godina bavljenja novinarskim poslom, bila sam u Radio Beogradu, vidim da je ona, i što se show biznisa, estrade, i tu me nadigrala. Što mi je drago, ali dobro, tako to i treba da ide, da nas mladi nadigraju, da unose inovacije i treba ih poslušati neki put. Da li njenim čerkama ćete, vašim unukama, možda ćete ih usmeravati na taj neki isti put kao što je Jelena izabrali, ili će to nešto biti drugačije? Ja verujem da će i one, što se tiče stila, biti besprekorne. One su već sada besprekorne, tačnije starija, a Tina, ona je besprekorna, ona tačno zna ujutru šta će da obuče, maltretira dadilje. Mlađa ne, mlađa, bitno da je udobno za sada, a ona je ipak mlađa. Ali ugledaju se na mamu, vole tako kada ona ode na put da joj se uvuku garderober i onda nose štikle, šminkaju se, oblače njene haljine. Ja sve to slikam i kada nisu dobre, onda kažem, jedi to ili vidiš ovu sliku, ovo ću mami da pokažem kad se vrati, one sve pojedu. Tako da one same već formiraju neki svoj stil, a nadam se, kao što je Jelena mene nadvisila po tom pitanju, da će i one svoju mamu, naravno. Hvala vam, Divna, puno na ovom kratkom razgovoru. Hvala vama i pozdrav za sve gledaoce. Ja vrlo često gledam vašu televiziju. Prijatno. Kopernikus kablovski sistem. Sport. Serije. Filmovi. A crtači? Svi crtači. Utla. Mili utla. Baš svi. Baš sve. Od sportskih kanala. I arene. I sport klubovi. Svi domaći. RTS, B92, Prva, Studio B, KCN. Kompletan Pinkov paket. Preko 60 kanala osnovne ponude. I preko 100 digitalnih kanala. Analogno platiš. Digitalno gratis. Najbrži internet po najnižoj ceni. I telefonija sa prenosom broja. Samo na vašoj Kopernikus kablovskoj mreži. Kopernikus.
Želim da steknem znanje o ekonomskoj diplomatiji, postanem lider u nekoj dobroj kompaniji i sarađujem sa najuspešnijim u celom svetu. Fakultet za ekonomiju i inženjerski menadžment. Voditeljski posao uopšte nije lak. Siguran sam da mnogi od vas misle kako je to samo uzeti mikrofon u ruke i cela stvar je rešena. Međutim, to uopšte nije tako. Moje dve koleginice, Marija Lazić i Maja Manojlović, pričaju o tome. Danas gotovo i da nema radijske ili televizijske emisije u kojoj se ne pojavljuje voditelj. O njegovoj medijskoj vrsnoći, poznavanju teme, opštoj inteligenciji zavisi uspeh svake emisije. Pred voditeljem su mnogobrojni zahtevi, pa nije ni čudo što je malo dobrih, a još manje vrhunskih voditelja. Posebno treba istaknuti nerazumevanje velike odgovornosti koju tu zanimanje nosi i olako prihvaćanje voditeljskog posla. Da bi bilo uspešno, voditeljstvo mora biti spontano, korektno, u jezičkom smislu, a i stručno, jer se voditelj neretko mora dublje upustiti u obradu teme. Na temu voditeljstva, kako i kada su postale voditeljke, ovog puta razgovaram sa dve itekako inteligentne i lepe žene sa ružičaste televizije. Reč je o Mariji Lazić i Maji Manojlović, koja nas svaki dan budi na pomenutoj televiziji. Na samom početku da te pitam kako si. Da, dobro, ja uvek na pitanje kako si odgovorim sa dobro, jer u suštini ne volim one ljude koji stalno kukaju i stalno nešto imaju da zamere, ali ako ćeš iskreno ti kažem kako se osjećam, ovo je termin oko 2.15, već je lagano rezervisan za umor koji me sustiže, s obzirom na to da dan počinje u 5 ujutru i da je prilično naporan poslovno, ali kad god se završi uspešno ja se dobro osjećam, tako da bez obzira na umor, dobro sam. Hajde da krenemo da razvijemo predrasude, pošto uglavnom svi ljudi misle da je ovaj naš posao toliko lak, da mi uzmemo ovaj mikrofon u ruke i da se tu sve reši. Znači, samo uzmemo i to je to. Hajde da kažeš, da li je novinarstvo po tebi, voditeljstvo, tačnije profesija, zanat ili je baš klasičan posao? Neću možda da razbijemo predrasude, lak je posao, samo uzmeš mikrofon u ruke, šalu na stranu. Zaista ne mogu da podvedem pod termin lak, težak posao. Mislim, postoje fizički poslovi koji se izvode na ovoj građevini preko puta na plus 45 na suncu, gde radnik mora na skeli da stoji 5 sati kako bi nešto završio. Ja sam sigurna da njemu je ekstremno teško tim uslovima da radi, ali takođe s druge strane negde kad se meri šta je teže u životu raditi ili umno se angažovati, u principu je taj umni rad čak teži, iziskuje mnogo više napora. To je prema medicinskim naučnim istraživanjima. E, naš posao obuhvata taj drugi deo priče, a to je razmišljanje, organizovanje, koordiniranje, pravljanje intervjua, pravljanje pitanja. Moraš da si stalno u kontaktu sa ljudima, da stalno prikupljaš informacije, da se update-uješ tehnički izraženo. Ako prevedemo na srpski, to je da ideš u korak sa dešavanjima, sa aktuelnostima. Shodno tome nije to lako. Znači, ja kad završim svoj program, ja sam još 3-4 sata posle toga na telefonu, pripremam košuljicu za sutra ujutro, za ono tamo jutro, na telefonu sa mojom urednicom jednom, sa urednicom drugom. To uzme jedan dobar deo dana da bi na kraju sve to bilo kvalitetno i držalo određen rejting i uošli određeni nivo. Kako se postaje voditelj u Srbiji? Da li si ti krenula od neke audicije, da li je tu bio neki casting ili nešto slično tome? Prvo možeš prepoznaš talenat u sebi. Znači, ja sam talenat u sebi prepoznala još u 5. razredu osnovne škole, kad sam vodila veliku manifestaciju na Dan Svetog Save. Znači, ja, iako sam bila 5. razred, nije neko stariji od mene, meni bila ukazana ta čast i prilika i zadovoljstvo. I onda kad prepoznaš taj talent, moraš da ga razviješ, moraš da se obrazuješ, da to se potpuniš određenom edukacijom ako želiš da na ozbiljan način pristupiš tom poslu. Ima dosta izleta nekih drugih profesija kroz voditeljstvo tipa glumaca, manekena. Ok, svako u okviru projekta za koji je angažovan može da svoj određeni doprinos i to isto može lepo da bude. Ali ako si suštinski novinar i radiš recimo u informativnoj redakciji, ti moraš da budeš i obrazovan i edukovan i da stalno radiš na sebi i da se usavršavaš. I zato s neke strane novinarstvo može da se posmatra i kao zanat. Znači, to je nešto što ti možeš da naučiš kroz posao, ali definitivno i kroz knjige i kroz edukaciju. Sa druge strane, možda širiš svoje vidike, ako ništa drugo, informisanost i vokabular. I reci mi, evo,
Za kraj, koliko je stil bitan u voditeljskom poslu? Ti si svakako poznata kao i itekako lepa devojka. Koliko je taj stil bitan za naš posao? Uopšte stil. Stil je važan za svakog čoveka. On dosta govori o nama samima. Da li smo smeli, da li smo veseli, da li smo opet suzdržani, da li smo konvencijalni ili nismo, ili smo suprotno u odnosu na konvencijalnost. Ja mislim da voditelj pre svega treba da deluje negovano i uredno, to na prvom mestu, jer televizija je vizualni medij. Radio se sluša, televizija se prvo gleda, pa se tek onda sluša. Nećemo da ulazimo u okvir estetike, šta je lepo, šta nije lepo, o tome i ne treba diskutovati, ali taj neki umereni stil, negovan i sa ličnim pečatom je nešto što ja praktikujem, a volim da vidim i da prepoznam i kod svojih koleginica. Hvala ti, Maja, puno na razgovor. Hvala i tebi. Pozdrav, Marija. Na samom početku da pitam kako si. Odlično. Pomalo se topimo, ali u lepom društvu i vreme lepo. E, super. Hajde da razbijemo predrasude neke gledalcima. Oni svi misle da je voditeljstvo posao, uzmeš mikrofon i tu se sve završi. Hajde da kažeš da li je voditeljstvo zanat, profesija ili je to baš pravi posao? Pa ovako, jedan prvo bih sebe ogradila. Ja sam prevashodno novinar i ja sam... Znaš zašto? Zato što posljednjih, pa mogu da kažem skoro i 10 godina, vrlo ozbiljnu profesiju, znači profesiju, ne zanat, ne hobi, nego profesiju kao što je voditelj, su devalvirali neki koji nisu dovoljno kompetentni da se bave tim poslom, devojke koje imaju samo lepo lice, ali ne i obrazovanje, ne i vokabular, ne dikciju. Generalno, pomalo se obezvredni ovaj posao i jako mi je žao zbog toga. Međutim, ima mnogo svetlih primjera i to mi je drago. U poslednjih godina ponovo počinje da se vraćaju na velika vrata neka dobra i kvalitetna voditeljska imena i dobijaju šansu i to mi je drago. Reci mi, kako se postaje voditelj? Da li si ti imala neku audiciju, neki casting ili nešto slično tome? Ili je to bilo, talentovana si i počela si da radiš? Naravno, završila žurnalistiku. Evo ovako, pa moj voditeljski put je i generalno novinarski jako, jako čudan bio. Ja sam odmah, uporedo sa srednjom školom, upisala neki kurs pri BK televiziji, zato što nisam jednostavno... Bila sam veliki štreber i mnogo sam volela da učim i nisam želela da imam taj veliki raspon, znate, između srednje škole i faksa. Dvoumila sam se između žurnalistike i psihologije. Upala sam na budžet političkih nauka, ali uporedo sa, dok sam čekala naravno početak fakulteta, ja sam završila tu školu novinarstva pri BK televiziji i tu sam sa sjajnim ocenama dobila ponudu da jedno vreme, izvesno vreme volontiram, a zatim se i zaposlim u jutarnjem programu te televizije. I tako je krenuo taj moj put. Reci mi, šta je tebi voditeljski posao doneo, tebi konkretno u životu, sem slave i popularnosti? Šta mi doneo? Pa doneo mi je mnogo, mnogo lepo. Naročito period kada sam radila tačno u podne, to je jedna specifična vrsta emisije koja mi je pružila direktnu interakciju sa korisnicima društvenih mreža. Slobodno mogu reći da su mnogi od tih klinki i klinaca koji su mi pisali, dan danas mi pišu i vrlo su slatki i često dođu ovde u ložu da se slikamo i da se družimo. Donelo mi je mnogo lepo. Ti si svakako poznata kao jedna lepa, atraktivna devojka koja je uvek dobro obučena, pa stil koliko je bitan? Što se tiče voditeljki, stil tu nema presudnog značaja zato što u mnogim emisijama imamo stiliste koji rade na televiziji, koji su zaduženi za našu garderobu. Ja, hvala Bogu, nikada nisam imala, bila prinuđena da, zato što nisam baš sigurna koliko bi se moj senzibilitet poklopio sa određenim stilistima, tako da sam uglavnom nosila svoje stvari ili sam ih sama birala u buticima koji su bili sponzorski. Bitno je, jer to je, naročito u posljednje vreme, naročito u emisijama koje vodim ja. Ja ne mogu da vodim emisiju tačno u podne, u sakovu i strogo ozbiljna, jer moja publika su tinejdžeri. Znači ja moram biti njima simpatična, u njihovom trendu, ali opet i svoja, ali opet
i dokazati, pokazati, zapravo nametnuti neku dozu samo poštovanja publike prema meni, da ja poštujem i tu televiziju i publiku koju se obraćam. Tako da sam tu sam se igrala uglavnom. I bili su dobri komentari. Nisam imala neki strašni modni sud, niti sam bila modni frik. Bar ne da sam ja upućena. Hvala ti puno, Marija, na razgovor. Hvala vama uvek. Novo OTT Copernicus. U najkvalitetnijem digitalnom formatu slike uživajte u sportskim kanalima. Pratite ceo Pink paket, neverovatan filmski program. Slušajte radio stanice iz Srbije i svih zemalja okruženja. Copernicus OTT, vaša televizija za poneti. Ovaj fakultet mi omogućava da na uspešan i profesionalan način rešavam i analiziram pravne probleme pred kojima se u životu nađem. Pravni fakultet za privredu i pravosuđe. Fenomen reality programa omađio je ceo svet, pa ni građani Srbije nisu izostali. U narednim minutima sledi priča posvećena reality programima. Pomama za reality show programima nije samo karakteristična za Srbiju. Šokantni i neprilagođeni sadržaj obožavani su, ali i omraženi u celom svetu. I danas su postali sastavni deo televizije. Prosto je danas kod nas nezamislivo da nisi gledalac nekog realitija. Postaješ totalni aut ukoliko je to tako. Taj neki svet učesnika koji su pod budnim okom kamere 24 sata postao je deo skoro pa svakog čoveka. Zašto je to tako, teško će bilo ko od nas saznati. Veliki brat, Farma, Parovi, Maldivi, sve su to reality programi koji gledaocima pružaju zabavu i upoznavanje raznih profila ljudi u čudnim i drugačijim okolnostima. Sama forma takvog programa služi da bi nekome vratila staru slavu ili da bi napravila novu slavu. Mnoge zaboravljene poznate ličnosti pristaju na takvu vrstu eksponiranja baš zbog toga da bi osvežile svoju karijeru. Reality show Farma uglavnom okuplja takve ličnosti, te smo u pomenutom realitiju imali priliku da gledamo divnu Karleušu, Gocu Božinovsku, Jelenu Golubović, Vendi, Staniju i mnoge druge ličnosti iz sveta show biznisa. Veliki brat je forma koja je malo drugačija. Tamo su učesnici uglavnom anonimni i tek posle pristupaju ovom zvezdanom nebu. Dnevni i nedeljni zadaci gledaocima pružaju priliku da gledaju koliko su uporni, istrajni i tako dalje. Soraja, Ena Popov, Miki Đuričić, Jelena Žeželj, to su samo neka od imena koja su nastavila sa medijskim životom posle Velikog brata. Parovi su iznedrili Macu Diskreciju, Tijanu iPhone, Mimi Oro, Gastoza i nekako zaista jesu najluksuzniji reality. Što zbog vile u kojoj borave, što zbog svega ostalog što im produkcija pruža. Bio to šunt ili osuđena kategorija programa na televizijama, svi moramo da priznamo da su svi reality i tekako gledani. Verovatno nam je svima zanimljivo da gledamo šta se dešava u tuđem dvorištu, pa zbog toga provodimo sate i sate ispred malih ekrana gledajući šta se dešava tamo negde u tom svetu koji je lažan ili možda i nije. Lepota je relativna stvar, ali kada o lepoti govori mnogo naslovnica odrađenih i pretvorenih u novac, onda je to već i posao. U minutima koji slede biram top 10 ženskih i muških modela. Modeli su veoma važni u promovisanju dizajnerskog rada. Za obične ljude modeli su simbol sjaja, glamura i luksuza, ali malo njih zna koliko je zapravo naporno baviti se ovom profesijom. Sati provedeni u šminkernici, probe, frizure, vrtoglave potpetice, brza promjena haljina i kompleta, modeli se suočavaju sa mnogo izazova. Održavanje tela i izgleda, traženja mane, ljuta konkurencija itd. Modeli su glavna veza između modne industrije i javnosti. Pred vama su dame i muškarci koje kamera obožava i koji uslovno rečeno zapale modnu pistu kada kroče na nju. Cindy je bivši američki model, karakteristična je po svom mladežu iznad usne, krasila je na stotine naslovnih strana tokom karijere. Naomi je britanski model i povremeno glumica i pevačica.
Blistala je na modnim pistama Milana i Pariza i našla se na preko 500 naslovnih strana renomiranih modnih magazina. Bila je prva crnkinja koja se fotografisala za francuski Vogue i evropsko izdanje magazina Time. Tyra je američki model, medijska ličnost i poslovna žena. Postala je poznata kao model u Parizu, Milanu, Londonu, Tokiju i Njujorku. Mila je model, glumica, muzičar i modni dizajner. Tokom svoje karijere pojavila se u mnogim filmovima naučne fantastike, kao i u akcionim filmovima. Ostvarila je saradnju sa mnogim poznatim brendovima kao što su L'Oreal, Banana Republic, Christian Dior, Donna Karan i Versace. Giselle je brazilski model, povremeno filmska glumica i ambasador dobre volje Ujedinjenih nacija za životnu sredinu. Bila je anđeo brenda Victoria's Secret od 2000. do 2007. godine. Ona je najplaćeniji model na svetu. Sean O'Pry otkriven je putem top modela. Trenutno je ovaj muškarac jedan od najuspešnijih na svetu. Zauzeo je mesto na listi 50 najlepših međunarodnih modela. Mami uzdah je ženske populacije svojim punijim usnama i plavim očima. Kažu da mu je jedina mana njegova visina i to što je jako mlad. Na putu je da bude najbolji. Alex Lundqvist, švedski model koji karijeru započinje 1994. godine. Radio je brojne kampanje u Milanu, Parizu i Nemačkoj. Pojavio se u poznatim časopisima kao što su Vogue i Top Model. On je samouveren, zavodljiv, priznat, a zapamćen po reklami urađenoj za Guess. Cameron je model iranske nacionalnosti. Slučajno je počeo da se bavi modelingom i imao je tu čast da sarađuje sa mnogim poznatim ličnostima kao što su Valentino, Elton John i Madonna. Krasio je stranice gotovo svih popularnih časopisa na svetu, našao se na brojnim bilbordima, TV reklamama, a radio je i u modnim industrijama kao što su Armani i Gucci. Ovo je jedno od najprepoznatljivijih lica ikada. Markusa je otkrio američki fotograf. Može se pohvaliti mišićavim telom i ravnim trbušnjacima. Markus je poznat po svojim angažovanjima za velike kampanje kao što su Calvin Klein i Versace. Sarađivao je u periodu od 9 godina sa više fotografa nego bilo koji model u istoriji. Još uvek je najplaćeniji muški model po pojedinačnom poslu u svetu. Mark je počeo radeći u barovima i kafićima i postao najpoznatiji model. Top maneken svih vremena. Zanimljivo je to da je modelingom počeo da se bavi tako što je tadašnju devojku koja je bila manekenka pratio na snimanjima i tako shvatio da je to u stvari njegova ljubav. To je bio početak koji je označio njegovu briljantnu karijeru. Hugo Boss, Calvin Klein i mnogi drugi angažovali su ga za slikanja. Malo je reći da je najplaćeniji. Došlo je vreme i za stalnu rubriku u našoj emisiji. Sledi rubrika Saveti lekara. Poštovani gledalci, pozdravljam vas iz bolnica Donis. Evo, primičemo se, jeli, kraju leta, ali temperature su i dalje zaista, zaista visoke, što nekako, a kad je pitanje naša hirurgija, naša estetika, baš nam i ne godi, no ja sam nekako našao vremena i našao shodno da možda kažem našim pacijentkinjama ili pacijentima kod kojih smo već odradili neke, recimo, hiruške procedure tipa ovih ambulantnih intervencija. Recimo, ako smo negde pred leto radili hialuronske preparate u zigomatičnu regiju, nazolabilnu regiju usne, ili ako smo radili botoks i, recimo, uglavilanu regiju čelo ili tako dalje, onda je usled ovih visokih temperatura, zaista visokih temperatura, onda je za očekivati da će se možda metabolizam malo pojačati i da će možda ti preparati malo brže, odnosno taj estetski rezultat malo brže proći nego što smo možda predvideli ili nego što je naš proizvođač i naši saradnici što su pretpostavili. Definitivno ovo su zaista bile visoke temperature, tako da smo izbjegavali i neke hiruške intervencije koje mogu, recimo, da se iskompromituju jakim suncem. Dermoabrazije nismo radili, pa i facelifting smo nešto odlagali za, evo, septembar mesec, hiruške intervencije nosa smo takođe odlagali za jesen, koliko smo mogli, naravno. Mnogi pacijenti su prosto na neki način vezani svojim vremenom, svojim obvezama, pa i nemaju nešto puno vremena u onom periodu kad su možda najidealnija vremenski uslovi za neke estetske hiruške intervencije, nego su to morali odraditi
u toku leta. Naravno, mi smo ih maksimalno posavjetovali kako se zaštititi, što činiti, da ne dođe do nekih komplikacija i tako dalje. U svakom slučaju, sve ono što smo radili apsolutno nije nikakav problem, dakle neće se desiti nikakva komplikacija, niti se može desiti nikakva komplikacija, jer smo sve što smo radili u bolnici Adonis radili sa izvanrednim preparatima, provjerenim preparatima, tako da tu nema nikakvog spora. Ali kažem da usled jačeg metabolizma, možda ako sam nekome rekao da će recimo na korekcija usana trajati možda i do 15 mjeseci, možda će trajati 12 mjeseci, ili ako sam rekao da botok će trajati 6-7 mjeseci, možda će trajati 4-5 mjeseci, eto to je ono što sam želeo ovim putem našim gledalcima, pogotovo onim kod kojih smo radili nekako. Neću reći da se izvinim, ali ipak da kažem i da dam savjet za one koji žele nešto da rade kad je u pitanju estetska hirurgija, kad je u pitanju filleri, botoksi i nešto slično. Tu smo u bolnici Adonis, potpuno smo se jeli odmorili, spremili smo se, nakupili ove letne energije, pa smo spremni za jesen da bi, ajde kažem, već pričamo o novoj godini, dočekali je onako kako i daleko je. Hvala vam i očekujemo vas u bolnici Adonis. Dragi gledaoci, polako ali sigurno došli smo i do samog kraja. Nadam se da ste uživali i da ćete biti sa nama i naredne nedelje.